I onda? Onda, hoćeš čisto ili presečeno? Pričaj bre. Onda se ja zakunem u Svetoga Đorđu i svi budemo tako zakleti u razni sveci. I onda? Onda je ćup u zemlju, vika tata. Ako niste krivokletnici. A ako nije u zemlju, onda ga iskopao onaj kriminalac. Koji je kriminalac? Ali kaže, on je iza rešetke, tako da nema gde da bega. Koji ne može da bega? Ti, bato, situacija kritična. U taj moment dolazi Zorka, zagrli me i kaže, Đošo, poljubi me. Otkud bre sad Zorka tu? Pa nije sad i nije tuj, nego uveče, kad je pala noć. O, kaže meni Zorka, ljubavi, dobit ćemo bebu. Ha? Dete ću dobijem. Nisam ti pričao. I nije sad bubreg u pitanju. Čekaj bre, koje mi ti meni tu pričaš? Za dete ti pričam, to nije mala stvar, bato. Ti dobijem bebu. Nikome nisam rekao, zato. Ma čekaj, što ti meni sad toj pričaš? Pa da te obradujem, bato. U svi ovi događaji i mi nešto da se zaradujemo. Mislio sam da će se obraduješ. Ma ja ću se obradujem posle. Pričaj mi sad onoj koje si počeo pored. E pa pored, ovako. Ja sam spremio kantu i platno da je umotam. Deda iznerviran opise kako izgleda. I alat da zakopam. Ali bez ovu vest to i ne bi bilo moguće. Kako ću izađem iz kuću da me nema cel noć do zoru? Ženja si pa znaš. I onda? I onda ja vikam, lele, sad se ne mogu uspim od radost. Ti ženče treba da spiješ u te postanje, da odmaraš. Ja ne treba ti smićam, ja ću skočim u čašu da šetam, dok se ne smirim. I? I zakopaku. Utapka zemlju, nabaca busenje, da se ne primeti. Ja sam te spasio, bato. Rizikovao sam da budem ubačen. Sve ću da mi pališ. Hoću. A koliko si stavio u kantu? Pa pola. Pola. Pa morao sam. Dobro, mogu si i manje. Te ću manje. On je si izlapeo, nije pa toliko. Jošo, ja ću sada te nešto pitam, a ti ne gledaj u oči. Koliko si uzeo za sebe iz trezora? Pola, bato. A pola si stavio u kantu? Toliko, koliko sam imao. Pa dobro si uredeo, a? Da? Ne si ti glup, Đošo. E pa dobro, ajde. Za tebe, za dete, za nas. Jel da? Živi li, Đošo? Živi li, bato?